Sa mnom je balerina Drina Pešić i mi ovog jutra razgovaramo o muško-ženskim odnosima. Jedna je onako vrlo lepa tema za nas žene i verujem da će žene uživati. A razgovarat ćemo o tome kako pronaći balans između ljubavi i karijere. Ti si idealna sagovornica za to, ili tako? Malo mi neobično, da, obično pričamo o fizičkim aktivnostima, baletu i tako dalje, ali zašto da ne, pošto baletskim umetnicima i generalno umetnicima uopće nije baš tako jednostavno da ne pronađu srodnu dušu. Evo upravo zato si ti idealna gošća za ovo. Nije baš jednostavno pronaći srodnu dušu, a isto tako i kao vaša koleginica moram priznati da koju god temu da dam u svojoj emisiji, nekako se vratimo na te muško-ženske odnose. Nedavno smo pričali o zdravoj ishrani i fizičkoj aktivnosti i ponovo se vratili na te muško-ženske odnose, a kad bolje razmislim... Ljubav je uvijek tema. Pa ne, zato što je sve to zapravo povezano. Jer isto vi kad vidite, baš mi je jedna nutricionistkinja rekla u emisiji, kaže, vi kad vidite ženu koja ima više kilograma ili manje kilograma i to može da bude vezano i jeste vezano uglavnom za tu sreću, odnosno zadovoljstvo. A kad smo zadovoljni, pa kad nam je sve, jeli, funkcioniše naravno u porodici, kad funkcioniše što se tiče karijere, posla i kada ste vi sebi nešto zacrtali i prosto želite da to ostvarite. Tako da nekako i umetniku se vidi na sceni. Ja kažem, pred kamerama i na sceni se sve vidi, pa ako niste zadovoljni nekako u privatnom životu, onda nekako ne osjećate se vi prijatno ni na sceni, u smislu da ne možete da date nekako svoj maksimum, tu neku energiju onda prenosite i na publiku, a isto tako i obrnuto, kada niste zadovoljni na poslu, onda to možete da prenosite prosto tu neku nervozu i nezadovoljstvo i što se tiče vaših bližnjih i što se tiče porodice. Kažem da nije jednostavno jednoj balerini, umetniku generalno da pronađe svoju srodnu dušu, zato što pre svega je balet umetnost mladih. Šta to znači? Da, naravno, jeste i preporuka svakako da dok ste mladi i puni snage, da stvarate i porodicu, što jeste lepo i što svakako treba da bude na prvom mestu, ali opet više manje balerine se opredeljuju za karijeru, zato što do neke svoje, pa ajde da kažem, 30 i neke godine, ono što su one odigrale, što su stvorile, što su prosto prave karijeru, to su te godine. Posle toga je već, kako bih rekla, to neko održavanje karijere. Dolaze mlade balerine, naravno, pogotovo kada balerina ode trudničko, porodiljsko, to sigurno traje bar 2 godine. Jer znate da kada drugu profesijom se bavite, da vi možete i žena može i do nekog 6., 7. meseca, naravno, ukoliko je sve u redu da radi, međutim što se tiče baleta to ne može, jer to je baš mnogo teško, tako da vi odmah, balerina čim ostane u drugom stanju, se povlači, ne vežba, ne igra predstave. Ja sam konkretno kada sam otišla na trudničko i posle porodičko, 2 godine nisam ušla u pozorište, međutim ništa mi nije smetalo i iskreno nisam ništa izgubila, vratila sam se prosto tamo gde sam stala. Ali kažem, to je zato što sam ja ipak kao mlada morala da uradim i odradim sve ono što je bilo potrebno da bi se vratila na to što sam već stvorila. E sada, to može da bude problem što vaš partner, vaš dečko, vaš muž, to jednostavno ne može da razume i da shvati. Odnosno da se... Kako ste to rešavala? Pa kako da nije. Mislim da vi potpuno savršeno funkcionišete, slažete sve u redu što se toga tiče, ali on želi porodicu, a vi želite karijeru i onda dolazi do tih nekih nesuglasica i prosto dolazi do razilaženja. Ja isto tako sad sve više kažem i kao sve više i kao novinarka, voditeljka, a i kao mama devojčice koja ima 12 godina posmatram i kako se ponašaju mladi ljudi. Iskreno da vam kažem, ja sam razočarana kako se ponašaju mlade devojke, žene, mnogo su, previše su agresivne po mom nekom mišljenju, previše nekako napadaju muškarce, meni se to ne dopada, ali opet sa druge strane iskreno da vam kažem, pošto očigledno muškarcima to odgovara i prija, jer da im ne prija i ne odgovara, žene bi promenile nešto u svom tom ponašanju. Dobro, definitivno su se malo pomešali ti lončići muških i ženskih energija, to je sigurno da imamo i muškarce sa ženskom energijom i žene sa muškom, ali to je druga... Da, to je sada druga tema. Da se mi zadržimo na ljubavi i karijeri. Šta su tebi bili najveći izazovi kada si gradila karijeru i sa kojim problemima si imala najčešće susreta uopšte? Kada pričamo o muško-ženskim odnosima? Tako je, tako je sa partnerom. Pa upravo to, eto, upravo to što recimo ta neki muškarac, dečko nije mogao da razume i da shvati da je meni u tom momentu sa recimo 20 i nešto 30 godina karijera bila na prvom mestu i da sam ja samo sanjala o tome, razmišljala kako ću da ne znam,
igram ovo, onda sam počela da radim na televiziji. Kažem, to muškarci baš ne, svi muškarci, ne mogu svi muškarci to da shvate, ali onda se pojavio zapravo pravi muškarac u tom jednom mom, jeli, ovaj, hvala Bogu, ali već sam ja imala 30 i nešto godina i onda sam ja shvatila šta to znači pravi muškarac i šta to znači da potpuno kada vi upoznate tu osobu koja vam savršeno zaista u svemu odgovara, vama više uopšte karijera nije bitna i vi zaista želite porodicu i želite sa tim čovekom da prosto stvarate porodicu. E to je ono najvažnije i najljepše što se meni desilo i što jesu ne samo meni, mojim koleginicama. Znači kad se pojavi pravi muškarac, samo da vam kažem, onda će vam sve biti jasno i shvatit ćete šta vam je zapravo prioritet. Ja kažem da ne, nikako, balerine ne žrtvuju porodicu i to ne treba raditi, jel tako? Jer nekako za sve ima vremena i sve ćete postići i uraditi, tako da im, evo sada, ono što mi se sviđa, da sve više mlade, mnogo mlade balerine koje su tek počele da stvaraju svoju karijeru i to igraju, boga mi, i prve uloge, se odlučuju za porodicu. I ništa neće izgubiti, zaista, i ja sam to shvatila, ništa neće izgubiti jer sve ono što treba da urade i što će ih sačekati i posle toga, bitno je ta upornost i mnogo da radite, da se ne opustite, da naravno ukoliko ste u mogućnosti što pre se vratite da bi ponovo ušli u formu i tako dalje, ali kažem jedno bez drugog ne ide, jer ukoliko vi niste zadovoljni ovako privatno, imate svoju porodicu i neko ko vas podržava, onda niste zadovoljni, jel tako? Mislim, jedno drugo ovo što sam rekla na samom početku. Tako je, upravo i priča jeste zapravo o balansu. Balerine su uvijek bile oličenje discipline. Jo, jest. I to preterano. Samo da vam kažem. Mi preterujemo što se toga tiče. Kod nas to sve mora odmah, sad, kako su se dogovorili na vreme, ali tako nekako funkcionišemo i tako nas uče u školi. Vidim da imate i sportiste koji čekaju sada da uđu ovde, tako da sigurno sam da će vam i oni to reći. Ali kažem, nas to uče u školi, iskreno da vam kažem, mi smo ćerku upisali u baletsku školu da bi je naučili malo tome da ima obaveze, kad, šta. Možda to malo onako zvuči previše kao, stalno me pitaju koja su, kakva su to odricanja i tako dalje. Ja ću vam reći da tu nema... Kažu da su disciplinovanije čak i od sportista i da ne postoji... A sad ne znam, to će vam reći sportisti. To su te predrasude koje važe za... Moraju balerine da budu. Tu je puno vežbanja, tu je puno proba, predstava. Evo sad smo imali predstavu, nedavno izvedena predstava, ponovo, posle 8 godina premijerna obnova Kopelije. Moram da vam kažem da sam ja nekada igrala sa mojom mamom na sceni, da sam sada igrala, pardon, da sam sada igrala u Kopeliji sa svojom čerkom, jer je učestvovali su učenici baletske škole Leo Devičović, što je onako neki poseban osjećaj. Ali kažem, nekako da biste postigli i ostvarili nešto, vi morate da ulažete u to. Ali ono što vi dobijete, to ne može da se poredi ni sa jednom profesijom. Evo ja kao balerina koja polako odlazi sa scene, vam kažem da je to zaista, koje odricanje? To ne može prosto da se opiše. Evo ja sada gledam u očima te dece koje su iz baletske škole Luja Dovičeva učestvovala u toj predstavi. Moje ćerke. Znači to je oduševljenje. Pa te predstave, pa probe, pa proba kostima, pa šminka. To je jedan poseban život i zaista. Ali ne može, kao što ne može niko da bude, ne može, zapravo nije niko, nego ne mogu svi da budu baletski igrači, ne mogu svi da budu sportisti, ne mogu svi da budu voditelji, zato što to svaka profesija i svaki posao nosi neko odricanje. Ako vi to shvatate kao odricanje odmah u startu, onda ne morate time, onda ne treba time da se bavite. Onda vi niste za to, onda tražite neku drugu profesiju. Tako da svaka balerina će vam reći da je to nešto najlepše i kada najvažnije je uživati. Ljubav, evo, opet ljubav. Tako je, uvijek se svedi priča na ljubav. Šta nam novo pripremate sada u okviru vaše škole? Pa sada radim i dalje sa dečicom, to je ono što mogu da kažem. Ono što me očekuje i što sam dobila poziv da budem član žirija u aprilu mesecu, da idem u Sarajevo tamo na jedno takmičenje, to jedva čekam, tako da u aprilu ću vam se javiti da pričam o tome. Inače je april mesec igre, zato što se 29. aprila uvek na svim svetskim scenama nama obeležava taj dan, Međunarodni dan igre, kada se izvodi na svim scenama baletskim u svetu, a i kod nas će biti uvek neka predstava i onda se čita uvek neka poruka koju šalje poznato ime iz sveta igre. Tako da idemo u susret, kažu april je najlepši mesec, a april je i mesec igre, tako da je to ono što me očekuje i čemu se radujem. Nisam dugo bila u Sarajevu, a Sarajevo je moj
prvi, drugi grad, kako god, jer sam tamo rođena, išla sam u baletsku školu, tako da iskreno da vam kažem, jedva čekam. Eto i mi također jedva čekamo. Hvala ti, Drina, mnogo na ovom gostovanju.